Dobro jutro, sada je 5. mart, pola sedam ujutru i ja danas snimam vlog. Zašto? Zato što danas idemo u Novi Sad na sajam knjiga sa Radom i Milicom, sa Rezeto Radi knjigatron YouTube kanala. Idemo na panel diskusiju o BookTubeu danas u 5 sati u Novom Sadu. Tako da jako se radujem, mislila sam da bi to bio interesantan povod za vlog. U poslednje vreme mnogo vlogujem, ali poslednje vreme je to jedino zašto imam vremena. Nadam se da vam to ne smeta. Danas mi je slobodan dan i to sa sobom nosi mnogo toga, ali uspavala sam se. Vidjet ćemo sad, u najkraćem vremenskom roku ću morati da smislim šta da radim sa životom. Ja sada pijem kafu jer to se mora uraditi bez izuzetka. I onda ću da vidim šta ću i kako ću. Kuku, pomozi Isuse Hriste, Bože majko. Mnogo je kasnije nego što sam ikada preživela. Mnogo je kasnije nego što sam ikada planirala da bude. Pola devet je. Ja za sat vremena imam frizera, pošto nisam postigla da operem kosu. Posle toga, pre toga, sada moram da se vakcinišem, da primim opetovani tetanus. Uradila sam za posao što sam uradila, to mi je jedino drago što sam makar to završila. A sad idem u akciju. Gde ćemo? Idemo u toaster bar koji ste nam preporučili da jedemo i na to, ne I znam. posle moramo u neki drugi lokal na najbolju kafu i u treći lokal Kada na najbolje kolač? kolače. Kad ćemo mi na zajem da stignemo, to je pitanje. To je sve u redu, ništa, mi bismo da vas pozdravimo, samo Prelep je dan. jako nas je poslužilo vreme. I javljamo se posle. Bye! Poj. Se izgubila, Rada? Pa ne znam, sad ćemo da vidimo. A dobro, avantura je lepa. Jeste. Šta, Samo kad... ravno je i... Ništa. I ja sam htjela dva puta da umrem. Milice, smo se izgubile? Molim? Smo se izgubile? Nismo, evo ga, sajamo ovdje s desne strane. Evo ga, evo je medicinski fakultet. Milice Dobro, sve zna, prijatno. samo ćuti. Treba nam Pačići, ko pačići, oni mali prate patku. Pa ne znam, sad ću ja Ajde da patka, pitam. ajde Nemam patka. odgovor ovog puta. Ajde. Izvinite. Nas na prelepom standu prerazmišljavanja. Ćao. Ćao. Da, gledala sam intervju, ali niko neće da se ja ok. I ovde imamo super tegle sa preporukama knjiga na osnovu hrane koju volite. E sad, Radmila, šta si ti prvo uzela? Znači imamo ajvar, slatko, kornišone i feferone. Ja sam prvo bila uzela ajvar i ja moram da kažem, dobila sam knjigu Zbogom Lepojko. Šta Zbogom? Lepojko. Lepojko. Ne moram ovako da akcentujem. A onda smo uzeli nešto slatko. U voćnjaku lastavice. E, a ja sam tri izvukla jer sve volim da jedem. Znači, nešto slatko mi je Aleksandar Dima sin, dama sa kamelijama. Ja sam odlučila da ono što izvučem to moram da kupim, izvini Nebojša. Onda, ovo mu dođe hororčina i thriller, Karin Fosum, ne osvrći se. I na kraju, kako se zove, kornišoni? Kornišoni. A, ne, sluškinjina priča, znam šta je ovo. Tako da, to ću da kupim. Oko. S ovih 10 prstiju. Ne mogu da smišno pod pritiskom. Nemoj, molim te, neprijatno mi je sad. Anja! 32, nemoj. Ovo što me boli. Šta ti je, Radmila? Imam kamenu u dubri. Možda.
sledeće. Molim vas, razbite mi. Budeš li ovo stavila, ne? Još malo, Radmila. Stigli smo i ima ljudi i meni mnogo sramota sad. Jo, neprijatno je. Kako je bilo, Radmila? Bilo je fantastično, hvala na pozivu. Izvinite što sam malo manje entuzijastična, samo tražim neke izdavače trenutno. I šta ti još smeta? Boli me bubrek. Imaš maslino ulje i ludila dan. Ja, ono što je mora sa majonezom, da ti boli majonez. Pričamo o majonezu, da. Zdravo, zdravo, zdravo. Okay. Jako smo raspoloženi svi, ali nema veze. Ali koliko je... Ajde, prekini da kažem nešto. Evo, završavamo vlog. Ćao! Bye! Evo, vraćamo se, sedeli smo u autobus, da krenemo se vraćamo kući. Što kaže Čajmila, neprijatno mi jer ovo nikada ne radim, meni malo manje neprijatno. Sad ćemo da krenemo kući. I jako je lepo bilo. Jako je lepo bilo. Tamo Milica vodi intimne, privatne razgovore. A, evo je. Čujem sve, naravno da čujem. Šta, pričamo o uticima sa sajma. Pa da, samo da se odjavimo. Da, hoću da kažem da mi je bilo... Čekaj samo malo. Hoću samo da kažem da mi je bilo prelepo i da sam se odlično provela i da mi je toliko drago što smo upoznali čitavu ekipu iz prerazmišljavanja i da smo toliko srećni što smo imali priliku da pričamo o BookTube-u i sve je divno. Su se vratili svom razgovoru, tako da vratno idem da odspam kojih pola sata na putu do Belgije. Pa dobro, Milica je odjavila moj vlog sada, hvala. Tako da ja mogu da izvinjavam idem. Izvinjavam se još jednom. Hvala, diviđenja. Sve je rekla, bilo je prelepo. Nisam, ne znam koliko sam snimala, mislim da nisam mnogo. Pitaj Boga šta će da ispadne od toga. Pitaj Boga šta će da ispadne od toga. Ništa, srdačno vas pozdravljam i vas i vaše. A mi se vidimo uskoro u nekom sledećem videu u kome ću pričati nešto više o sajmu knjiga u Novom Sadu. Ćao!